A šta radiš? A ništa, gledam polo na automobilu. Ko je? A šta tebi kao znači ko je gledao? A šta ja ne znam automobil? Mislim, Renault, Citroen. Pa to ti je sve srednja klasa je. A je, pa ja sam tako birala i dečka. Srednja klasa i polovnjak. Ugasi svetlo, sutra ustajem u 6 ujutru, idem sad lepo da spavam, autobusom na posao, a ti samo maštaj. Milici, ti vidjela onaj auto uništeni tamo kod bandere, kao da mi je nešto... Slušaj, molim te šta se desilo, samo da ti objasnim Didiki. Žena je imala neko čukanje na parkingu, ali na malo neka druga žena je priljubila. I ova je htjela da nju bije, razumiješ? I sad kaže, Didi, ona dolazi i hoće da me tuče. Ja kažem, dobro, što plačeš, žena Bože, ja znam da je to stres, ali te prebila, šta se desilo? Kaže, plačem zato što će muž strašno da me grdi, kaže, maltretirat će me. Ja kažem, ma ne, pa vidiš ti kakvi muževi postoje, jer kaže, mene moj Marko ne bi popreko ni pogledao, čoveč. Šta si htjela da mi kažeš? Šta sam te, pa ono naš auto na banderi tamo? Pa to sam htjela da ti kažem, to je naš auto, ja sam slučajno ti si ga skroz slupala? Ne, ja sam samo skrenula malo ranije, pre skretanja u banderu sam udarila, ja znam da ti neću da se ljutiš, ja to znam. A šta neću se ljutim, čovječe, koristila si auto, bre.